Susret mladih sa Bogom. Protojerej Aleksandar Ovčarenko. Mladi ljudi se nalaze na raskršću. Oni proveravaju vrednosti koje su roditelji uspeli da im usade i tragaju za svojim ličnim putem ka istini. Kako s mladim ljudima treba govoriti o crkvi? Kako pronaći odgovarajuće reči i ne uplašiti ih? Kako sami roditelji treba duhovno da se pripreme za taj složeni dijalog? Na pitanje odgovara protojerej Aleksandar Ovčarenko. Kako govoriti sa decom o veri i crkvi? S mališanima je nešto lakše, ali sa tinejdžerima je potrebno razraditi ozbiljan pristup. Za tako nešto ne postoji recept koji će odgovarati svima. I hvala Bogu za to. Svi se mi razlikujemo, pa su i naša deca sva posebna. Zato razgovoru sa njima treba pristupati promišljeno. Ako u bilo šta krenemo nepromišljeno, uvek će sve rezultirati žalosnim duhovnim posljedicama. Bez promišljenosti nema dobrih dela. Prvo što roditelji i sveštenici treba da urade kada započinju razgovor o veri sa mladima je da u sebi pronađu onaj trenutak istinske duhovnosti. Neka se sete tihe molitve ili kada u pokajanju stoje pred Bogom pri ispovesti. Neka to bude trenutak kada su osjetili prisustvo Boga. Naravno, sve to zavisi od slučaja i okolnosti u kojima se razgovor vodi. Uvek se treba prilagoditi situaciji, ali od suštinske važnosti je da bez skrivanja, bez bilo kakvih maski i iskreno započnemo ovaj jako bitan razgovor. Svi mi voljno ili nevoljno nosimo mnoštvo maski, učitelja, šefova, žrtvi i tako dalje. Sve te maske samo skrivaju naše prave ličnosti. Tinejdžeri imaju istančan osjećaj da prepoznaju tu laž. Zato u tom razgovoru odrasli moraju da pokažu svoja iskrena osjećanja, bol, saosjećanje, ali ne zbog sebe, već zbog svoje dece. To je jako bitno. Dečja vera je vera mame i tate, zato što tako treba, ili da me ne bi grdili. A u slučaju tinejdžera to može biti i stvar inercije, ako su dete vodili u crkvu od malih nogu. Deca još uvek nisu proživela lični susret s Bogom. Taj svojevrsni i prekrasni događaj koji ih očekuje. Postoje izuzetni slučajevi kada bez sumnje vidimo u detetu živu, tvrdu i pravu veru. Možemo slobodno reći da su ta deca sveta. Veoma je teško sa decom govoriti o veri, a naročito sa tinejdžerima. Oni su posebni ljudi i s njima se ne može pretvarati ili razgovarati putem otracanih fraza
i klišeja. Kroz minut dosade oni će već biti u drugom svetu, a kroz 5 minuta već će početi da vas izbegavaju. Ali to ne znači da mi treba da se igramo sa njima i da ih zabavljamo. Ponavljam, samo iskrenost i poštovanje prema njima, prihvatanje tog mladog čoveka kao sebi ravnog sagovornika može biti uspešan metod. Ne možemo tretirati mlade kao neku glupu dečurliju. Na početku treba izgraditi ispravan ljudski odnos sa mladima da bi razgovor uspeo, a posle dolazi interakcija. Posle toga je svaki slučaj za sebe. Ne treba moralisati i pridikovati. Nepodesna propoved i izveštačena pobožnost mogu odgurnuti mladića od Boga i crkve. Treba da se izražavamo prosto i razumljivo. Hristos je propovedao kroz priče koje su bile razumljive za narod. Ako jednostavno želimo da obrušimo evanđelje na tinejdžera, kod njega će proraditi njegov mladalački instinkt za samoodržanje. Jedino ako ne vršimo preterani pritisak i ništa ne namećemo, možemo pružiti priliku tom mladom čoveku da nam krene u susret. Ne možemo da uteramo mlade u carstvo Božje. Bolji pristup je da se malo družimo sa njima. Treba da saznamo njihova interesovanja i probleme kako bismo mogli da započnemo jednostavan razgovor iz duše. Nakon toga će kontakt biti uspostavljen. Najbolje je ne uraditi sav posao umjesto njih. Treba im dati onoliko koliko im je duhovno potrebno i ostaviti mogućnost tinejdžeru da sam porazmisli, da sam izvede zaključke. Potrebna je veština uputiti mladog čoveka ka Hristu, ali drugog puta nema. Ako zaista želimo da naša deca postanu iskreni vernici, moramo da rizikujemo. U principu, kao i uvek, treba uvek obratiti pažnju na uzrast deteta i na to da li se radi o dečaku ili devojčici i razraditi specifičnu taktiku. Takođe, moramo prihvatiti da naša deca imaju pravo na izbor i na greške. To pravo im je podario Bog, jer On je svaku dušu stvorio slobodnom i jedinstvenom. Uopšteno govoreći, svaki razgovor o veri ne treba da počne od duhovnih tančina, već od duševnosti. Setimo se reči svetog apostola Pavla upućenih Korinćanima. Ali nije prvo duhovno, nego duševno, potom duhovno. Kako navodi u svojoj prvoj poslanici Korinćanima, 15. glava, 46. stih. Na primer, dete se igralo i razbilo čašu. Kroz jedan tren dete će tražiti našu podršku. Do malo pre je bilo bezgrešno veselo, obratimo pažnju na 50. psalm, a sad je uznemireno. Još nema straha, ali tu je plašljivo iščekivanje. Šta to čeka dete? Šta ono može čuti od nas? U praksi postoje samo dve varijante. Prva je gnev i bes roditelja i kažnjavanje deteta. Kao posljedica toga umrtvljuju misli i osjećanja, a u budućnosti to može dovesti do slabosti duše. Ono iz toga
ništa pozitivno ne može da zaključi. Roditelji često prenagljuju i kažnjavaju decu. I što je najgore, deca ne bivaju kažnjavana zbog svojih nemoralnih postupaka, to jest zbog lenjosti, laži, podlosti, kukavičluka, već zbog toga što ne daju roditeljima da se pod navodnicima opuste ili zbog neke druge lične štete koju im nanose. Postoji i druga varijanta. Odrasli imaju predivnu mogućnost da nauče svoju decu kroz neki spontani životni primjer. Treba se time poslužiti i istaći ono što je zaista bitno. Na primjer, mlađi brat je nešto razbio, a starija sestra je počela da čisti nered. Treba reći bratu da se zahvali svojoj sestri i da je poljubi u obraz. Time ćemo ga naučiti da ne treba da se boji, da prizna svoju grešku i da je ispravi. Naučit ćemo ga i da se prema stvarima odnosi pažljivo. Njegova starija sestra će tako izvući pouku iz toga. Za nju će to biti dobar primjer ljubavi, da treba da pomaže bližnjima, a ne da prebrojava zasluge i dobra dela. Od jedne čašice korist može biti ogromna. Na kraju krajeva moramo priznati da je mladima zanimljivije društvo njihovih vršnjaka od našeg. To je očigledno. Ali ako razgovaramo sa njima od srca ka srcu, oni će to razumeti i osjetiti i neće sve to odbaciti. Ne možemo sprečiti našu decu da greše. Ona mogu postupiti nepromišljeno, nepažljivo i previše samouvereno, kao što je postupila Eva. Oni misle da je sav svet njihov i u jednom trenutku će poželeti da okuse greh. Ali jedna je stvar ako je to samo jedan slučaj, a sasvim druga ako im to pređe u naviku. Naš zadatak je da izgradimo temelj na kome će se u budućnosti oslanjati naša deca i možemo samo da se nadamo da će ona izabrati ispravan put dobrih dela.